Sad stežemo pesnicu. Stežemo pesnicu. Dobro. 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 Oprostite. Koliko čovjek ima kostiju, Kate? 206, sa repnom. Ja sam noćas imala 1206. U 70. ne možemo ni očekivati da nas baš ništa ne boli. Vi ste na konju. Druge treba videti. Major Peter spiški u gusku, iako je sa Montgomeryjem pobedio u Africi. A gospođa Jackson kad izađe na ulicu ne ume više da se vrati. Šta piše na ovom receptu? Koliko vam je godina, Kate? Naočare sam zaboravila kod Klisoldove. Ona se nesrećnica ukočila, došla kao daska. Od vas je mlađa, zar ne? Isti smo godina. Posle 50. to prestaje da bude važno. Posle 50. samo to je važno. Stvarno? Stvarno. A meni svi stari ljudi jednako izgledaju. Kako vam izgledaju? Kao da su na proputovanju. 30 miligrama intravenozno svaki peti dan. Ne, to je datum. Imate li dečka, Kate? Svaki treći dan. Oprostite, šta ste kazali? Pitam, izlazite li s nekim? A to? A koliko je sati? 4:30. Spremila sam čaj. Specijalnu mješavinu koju je moj muž doneo iz Kalkute. On je tamo bio u svojstvu... Vidite, taj prokleti špric. Evo ga. Mislila sam da ga popijemo zajedno. Gospodje, vi se šalite. Ja do večera imam još 5 injekcija, 2 previjanja, masažu, klistir. Onda je bolje da pronađete te vaše naočare. Miltonova nije znala da se u njenim godinama ne sme živjeti na konzervama. Torba mi je tu, rukavice. Ali ste vidjeli moju pelerinu negde? Evo je. Zar zbilje ne bi mogli da odvojite malo vremena da sa mnom popijete šolju čaja? Krećite se što manje, ne mislite na bolove. Kažu da su oni u mozgu, pogotovo kad ovaj nema šta da radi. Upalit ću vam televizor. Pazite se. Vidimo se za 3 dana. Doviđenja! Doviđenja. Thank you.
Gospođa Hotar? Da. Milcovi. Milo mi je. Nas je agent Parkinson poslao do kuće. Da. Izvinite što ste čekali. Živim sama, ovo je specijalna brava. Da je obična, mogao bi da uđe ko hoće. Svaku ko stegne petlju, gospođo. Kuća vam s polja izgleda prilično jezivo. Gospođa Hotar, odakle da počnemo? Vi kuću prodajete, zar ne? Pa da, samo... Vas pitamo zato što nas je onaj kreten, onaj Parkinson, juče poslao u jednu kuću koja se uopšte ne prodaje. Da li biste se malo raskomotili? Ovo vam je dnevna soba, je li? Da, dnevna soba. Kao što vidite, sunčana je, svetla, ali zato u predsoblju kao u grobu. Ja ne živim u predsoblju, gospođo. Tavanica je malo niska, gospođo. To čini sobe intimnim. Ja lično smatram da je intimnost potrebna samo za spavaću sobu. I to samo subotom. Da nemate slučajno crve? Ne. Gospođo Hotar, kuda vam vodi ovo stepenište? U spavaće sobe. Hvala. Jel da, jel nam radi ovo čudo? Radi. Dok je moj Stanley bio živ, mi smo ovaj kamin ložili panjevima. Sedeli bi tako oko njega i... Moj Stanley je svirao na italijanskoj mandolini. Svirate li mi u nešto? Ja osjećam vlagu. Zbilja? Čula sam da svako jake obiljalo ovo za osjećanje vlage zbilja nisam čula. Kuća je vlažna, gospođo, tu. A nisam vidjeti. Ja sam... Peter! Dolazim! Peter! Gledaj! Molim te, gledaj, kako su ovo ruke u podu? Gospode Bože, gospođo Hotor, pa vi imate crve. Ah, gospode, mislila sam da je vaša supruga pronašla bengalskog tigra. Fantastično, to me podsjeća na jedan događaj u Keniji. Znate, sa tom vlagom i sa tim crvima mislimo da nećete uspjeti da dobijete punu cenu za kuću. Pa ja i ne očekujem. Pa možemo se dogovoriti uz čaj. Izvolite. Peter, ja odoh na sprat. Ovako je Mary Crisoldova, radila je sa mojim... Mi pijemo kafu. Čaj je nešto. Ha, sasvim drugo. Mary, imam kupce. Ha, nisu baš nešto što bi čovjek sam sebi poklonio, ali vidit ćemo na čaju. A ne bi mogla da dođem danas kod tebe, ne zbog noge, nego Parkinson mi je obećao još neke... kupce. A, dobila si telefon? O, bravo, bravo. Eto vidi, sad možeš opet da zoveš razne agencije. A, oni su ponekad malo nezgodni, malo su grubi, ali šta ćeš? Ako čovjek želi društvo, on mora malo nešto i da proguta. Svaću te kasnije. A, evo, kafica će odmah biti gotova. Ne bismo vas više zadržavali. Hvala. Uopšte me ne zadržava to. Kuća nije za nas. Kuća u stvari nije ni za koga.
Ako je zbog cene, možemo se sporazumeti. Eto, daću vam sve tepihe i daću vam nešto od nameštaja. Gospođo, gospođo, ove starudije nisu za decu koja se razvijaju. Gospođo, ja sam imala decu. Ako hoćete, mogu vam i albume pokazati. Gospođo Hotor, shvatite, kuća je mračna, vlažna, crvotočna, jednom rečju prava ruševina. Pa sve se to da popraviti. Kad je nešto staro, bolje ga je sasvim srušiti, pa podići nešto valjano. Imam utisak da biste vi tako postupili sa svim što je staro. Ni stara kola ne popravljate večito, kad dodraju bacate. A šta ćemo sa starim ljudima? To nije naš problem. Nego čiji? Grobarski. Izvinite, o čemu se ovdje zapravo govori? O problemu koji će uskoro postati i vaš. Gospođo, ako kupimo ovu grobnicu, svakako da hoće. Peter, hajdemo. Po vašoj novoj kući, koja će također ostaviti. Da. Po vama, koji ćete također ostaviti. Tako, tako, žurite. Šta god se više žurite, brže ćete ostaviti. Da. Dobar dan, gospođo Hotel. Prekrasan. Da, prekrasan. Prekrasan. Kako svež. Aha, čovjek se osjeća kao na brodu. Sjećam se kako sam jednom sa Stanleyem plovila Indijskim okeanom. Spremila sam čaj. Ne biste li skoknuli malo gore do mene da zajedno popijemo solju čaja? Jako mi je žao, gospođo Hotel. Očekujem goste. Drugi put. Drugi put, da, naravno. Jeste, jeste. Doviđenja. Drugi put. Gospodite ston! Gospodite ston! Gospodin i gospođa... Gospodin i gospođa... Jermolenko. Jermolenko. Hoćete da skinete kaput? Hvala. Akomodirani provizorno u petosobnom komfornom apartmanu popularnog i modernog stambenog kvarta na Primrose Hillu. Ili je bio Maxwell Hill? Maxwell Hill je bio. Da, a sada je potrebna impozantna rezidencija. Uglavnom zbog dece. Iako se već odavno svoji često navrate. I sa četiri kupatila, uz preferenciju da tri budu en suite. A ja imam samo dva. Gdje su vam nestala druga dva? Nikad ih nisam ni imala. Da, ako meni dozvolite, nama i trebaju samo dva. Dovoljno. Ovo su do sad najozbiljniji kupci. Plaćaju keš. Nažalost, prilično su izbirljivi. Samo prošlog mjeseca proveo sam ih kroz 10 posjeda. Vaša kuća je prva koja im se svidela. Osnove ovog prekrasnog zdanja su jakobinske. A ime potiče od prvog vlasnika, benediktinskog opata od Bafa.
Čekajte, čovek. Da, premda se smatra da je zapadno krilo nešto starije. Bašta, značajne lepote, aproksimativno. Argiso. Sa severa se pruža očaravajući pogled. Na tiho ustala sam u doljicu. Hrastovih šumaraka, šiblja... Čemu vi to govorite? Misplaša, po vašoj kući. To nije moja kuća. Opet ste pobrkali te proklete papire. Simetrična frontalna elevacija sa vencem od 5-7 kvadratnih stopa velikih na gore otvarajućih se prozora. Je li to? Ne. Čak bi aproksimativno. Baza noge građevne u obliku slova T. Formirana od očuvane crvenkaste cigle. Šta mislite? Da ste idiot. Jerži, pogledaj. Tavani se kao u pragu. Hol sa mermernim podom koji je rađen po ugledu na slike holandskih majstora. Čutite. Izvinite, jeste vi to govorili o pragu? U jednoj kući u kojoj smo stanovali. Imala je vodosličnu tavanicu. Gde je bila? Na staromjeski namjesti. Preko puta spomenika Janu Husu ili s druge strane? Preko puta. Vi poznajete prahu? Da, da. Moj suprug je bio tamo prvi sekretar ambasade. Našao sam nešto što bi moglo biti vaša kuća. Preko 5 godina. Park lođe prvobitno Denver House, Sir Archibald Lenoxa iz 18. stoljeća, sa alteracijama iz 1900. aproksimativno. A gde to? A bez planova vam to ne bih umeo reći. Čutite ko vaš šta pita. Prvo smo živjeli kod engleske ambasade, a zatim... Kako se zove ulica kod Narodnog divadla? Ono što izlazi na Vrtavu? U moje vreme, na Struze. Ali ja nisam bio u Pragu od 1948. U junu se sve ospet cvetnim snegom i zamiriše na lipov čaj. Mladi se parovi šete ispod drvoreda. I držeći se za ruke šapuću. Šapatom koji od ozgo s prozora liči na šum mora. Vi očigledno niste Čehinja. Ne, ne, ja sam samo engleskinja. I upoznali ste se u Londonu ili u Češkoj? Morate mi o tome pričati. Mi smo zbog te Češke ušli u rat. Ali to je bilo zbog Polske, gospodine. Znam samo da je bilo zbog nečega što nas se ne tiče. Možemo li sada poći u obilazak kuće? Arkinson, dosadi ste. Ja za pola sata moram da odvedem neke klijente čak u High Bar. Ova zadržava. Pa, da pogledam u kuću, ako se gospodine toliko žuri. Pa, posle 2 godine, da bi se žuri. Gospodin Parkinson hoće da kaže kako već 2 godine tražimo kuću, ali mi do sada... Do ove kuće nismo našli nešto što nam se zaista sviđa, što nam u potpunosti odgovara. E, pa lepo. Prvo razgledajte kuću, pa da zaključimo posao. Hvala. Izvolite. A ja ću među vremenu da skuvam čaj. Nadam se da ga pijete na kontinentalni način, sa limunom. Hirš iz limuna, ja s mlekom. I ja s mlekom. Pa hajde, idite već u taj high bar. Morao sam, dobra ga, nešto da izmislim, inače bismo još bili u tom prokletom pragu. Ne bi vam naškodilo, taj prokleti prag zovu i zlatnim pragom. Hajde, nosite to, nosite to. Kuda ćemo sad s tim? U kuhinju. I donesite mi tople vode za čaj. Slušajte, ovi su ozbiljno zagrizli. Ne verujem ni da ćemo cenu morati spuštati. Ako danas dobijemo ponudu, za nedelju danas smo u ugovoru, a vi za 3 nedelje napolju sa novcem u džepu. Umanjenim za vaša 3%. E, posle 3 godine truda, zar je to mnogo? Za većinu 3 godine kako je prodaje. I više od 3. Sipajte ovo. Pa, kuće se normalno prodaju za 3 do 6 nedelja. Vi ste, gospođo, samo prošle godine otkazali 3 puta na sam dan potpisivanja ugovora. Ako i danas otkažete... Morat ćete sebi potražiti drugog agenta. Parkinson, kuća koja se prodaje, u kojoj ste proživjeli 22 godine, isto je što i razvod braka s mužem, koga još uvek obožavate. Ti razvod je pametniji, umjesto da se zbog obožavanja poubijate. Očigledno je, gospođo, da vi ne možete da se starate više o kući. Niste, pravo rečeno, kadri, ni o sebi da se starate. Za vas je sad skroman stančić u suterenu modernog bloka sa spavaćom sobom 10x10 stopa, sa proporcionalnom dnevnom i sa pogledom na uglavnom travnatu komunalnu baštu i eventualnim kutkom za bolničarku. Šta će meni bolničarku? Pa bolesno ste, gospodin. Pa nisam bogat. Pa svaka osoba preko 60. je... Bogat? Pa ne, nisam to rekao. Parkinson, ako ne budete pazili šta brbljate, možete i u 40. da postanete bogalj. Ajde, donesite mi mlijeko. A zamislite da vas ovako samo
nešto zavoli da nam pozli. Jedna starica je sininga pala je ni stepenice. Slomila je nogu. Bila je toliko usamljena da su je našli tek posle 7 dana. I kad su je posle 7 dana našli... Nosite ovo, ajde. Kuda sad? Tamo, tamo na onaj okrugli rondostočić na kome su prikazani Pusenovi pastiri pored jednog nepoznatog groba u drevnoj arkadi. Aproksimativno. Kad smo već kod groba, zaboravite recimo da isključite gaz. Pa ljudi u godinama su zaboravni. Ja imam jednu stariju rođaku. Nemam je više, zapravo. Zbog jednog običnog požara koji kod vas može izbiti. Ili u kuću vam mogu provaliti crnci. Zašto? Pa nisu mi provaljivali ni u Africi. A ovo nije Afrika. Gospodin, ovo je Evropa u kojoj je sve moguće. Jedan obojeni huligan ugasio je pikavac u obraz beloj bebi u Brixtonskom shopping centru. Pa kad to već sa bebama rade, šta bi onda te hradili sa bespomoćnim ženama u godinama? Ležite, na primjer, sami, nezaštićeni u postelji i s užasom usluškujete tihe korake na stepeništu. Podkrcka, krc, krc, krc. Vrata se otvaraju. Gospođo Hotorn, ovo je kuća o kojoj smo sanjali. Znala sam da će vam se dopasti. Ima nečeg evropskog u njoj. Da. Pa čak i praškog, rekao bih. A praškog? Da. Praškog? Apsolutno. Samo trenutak, molim vas. Sviđa li vam se ova kuća, gospodine Filipenko? Više Jermolinko. A da, oprostite. Sviđa li vam se? Pa naravno. Neobično. Pa dogovorimo se onda. Prvo da popijemo čaj. Ne, prvo da se dogovorimo. Čaj će se ohladiti. Hlade se i ljudi, gospodo. Parkinson. Izvolite, sedite. Hvala. Osjećajte se kao u svojoj kući. Dakle, u svojoj kući koja će, ako se dogovorimo, i pravno biti vaša. Hvalite. Kroz 3 nedelje. Nadajmo se. Hvala. Hvala, gospođo Hotorn. Meni manje, ja sam rekao. Hvala. Šećeve? No, no. Hvala. Šećeve? 2 kocke meni. 3 ili najviše 4. Da vam ne bude mnogo. A mnogo je kad su svi papiri u redu. A to se prokleto retko dešava. Predlažem... Da nam ispričate kako ste se upoznali. Pa kako? To je bilo ovako. Juži, kako bi bilo da ti ispričaš? Ja mislim, Nora, da bi ti to bolje. Dobro, posle ću ja vama da ispričam kako sam se ja upoznala sa mojim Stanleyem. Moram vam napred reći da je to bilo... bilo smiješno. Uštedit ćemo vreme ako najpre ja ispričam što imam. Dragi Parkinson, pa nećete mi valjda reći da ste i vi voleli ili ste osjećali išta tako nešto aproksimativno? Ne znam o čemu govorite. Tako sam i mislila. Ja sam pre revolucije imao fabriku porcelana u Pragu i jednim poslom s jednom vašom engleskom firmom došao sam u London. Nora je tada radila u administraciji sa gospodinom... Sa gospodinom... Ja mislim da se svi slažemo da traženu cenu uzmemo kao osnovu za ponudu, a o tepisima naknadno ćete se dogovoriti. Žao mi je, ne mogu se setiti imena. Juži, dragi gospodin Parkinson izgleda hoće nešto da te... Draga moja, gospodin Parkinson uvek nešto hoće. Ja hoću samo... Poslednjeg dana mog boravka u Londonu, Nora je bila odlučna da mi pokaže grad. Mogu li da zamolim malo šećera? Hvala. Popeli smo se na krov jednog autobusa i Nora mi je vrlo opširno i brižljivo ispričala sve o katedrali Svetog Pavla, o
Hyde Parku, o Buckinghamskoj palati, Britanskom muzeju, o Toweru, o Westminsterskoj opatiji. A ti meni se o hrašćanima, Karlovom mostu, crkvi Svetog Nikole. I o Jan Husu. I o Janu Husu. Mister Jan Hus. Da. To mora da je bilo zanimljivo. Možemo li umeđu vremenu, bez uzbuđenja, razmeriti bar adrese advokata? I bilo je. Autobus je udario u neka kola. Kako se zove vaš advokat? Još je izgubio ravnotežu, pao na mene. I tako smo se uzeli. Jan. Zbog pravih formalnosti. Parkinson, šta sada opet očeš? Pa zbog pravnih formalnosti oko prenosa kuće potrebna mi adresa nikoga advokata. Nadam se da taj nije u Pragu, jer bi to stvar bestraga razvuklo. Pa zar ne možete pričekati dok popijemo čaj? Pa i ljudi se možda još nisu odlučili. Kako nisu? Kako nisu? Pa i ja treba da razmislim. Šta da razmišljate? Kako da razmišljate? Pa čini mi se ko da prodajem mog jadnog Stanleya. A to, da ste mi na vreme rekli da je gospodin Stanley sahranjen u kući, uračunali bi ga u veću cenu. Ovako, bojim se da je kasno. Vi me razumete, gospodine Jermolenko? Svakako. A zamislite kako je bilo meni kada su me 1948. godine komunisti izbacivali iz kuće. I o tome mi morate pričati. Dobro, hoćete li vi da kupite ovu kuću? Hoću samo. Hoćete li mi da je prodate? Hoću samo. Pa što se onda čeka? Jednom u Pendžabu, u lovu kod Maharadže, više se ne sjećam čega, vrtio se kao vi, Parkinson, oko slona na kome sam jahala jedan izgladneli tigar. Više ne mogu da se setim ni kad, ni kako su ga ubili, toliko je situacija bila nemoguća za svaku koncentraciju. Razumete li vi mene, čoveče? Ja nisam u stanju da se koncentrišem dok se vi ovde muvate, škripite zubima, šuškate sa tim prokletim papirima koji u ostalom uopšte nisu tačni. Ja ovde obavljam svoj posao. Pa zašto baš ovde? Što ne iziđete napolje? Među vaše šumarke balovite i ispaše vaše aproksimativne? Da. Što vi ne sedite u vašoj kancelariji? Jel imate vi telefon? Imam. Pa je vam tačan, jel radi? Radi. E pa onda lepo sedite pored njega, pa čekajte dok mi ovde lepo svršimo naš posao, pa ćemo vam se javiti. Ali oni meni treba da se jave, pa oni su kupci. Pa dobro, javit će vam se oni. Ja sam mislio da bi bilo brže ako se ja javim vam. Pa javite se. Mirži, dragi. Ja nemam vas broj. Pa vidite da je bolje da se mi vama javimo. Da, stvarno, ili da mi najzad date broj. Pa godinama radimo zajedno, a nemam vas broj. Parkinson. Da, molim. Zbogom. Ali, gospođo Hotel. Zbogom. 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 Doviđenja. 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 Kakva napast. Biću kraj telefona celo večer. Mislim da smo posle ovoga zaslužili jedan mali dobri šerif. Sa zadovoljstvom. Gospođo Jermolenko. Da, izvolite. Dozvolite jače. Izvolite jače. Tamo je prijatnije. Vrlo ste ljubazni, gospođo Hawthorne. Zovite me Helen. A vi mene Nora. On je Jirži. Da. Hvala. Jirži. Koliko to je? Živjeli Nora. Živjeli Helen. Živjeli Jirži. Nazdar Jirži. Ne tako. Nazdar Jirži. Nazdar Jirži. Nazdar Jirži. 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 Ha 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 ha
Da. Otpeva, on divno peva njihove popevke. Hajde, molite. Kenan, sjećate li se ove? Uplašio. I podsjetili. I moj siroma Stanley je patio od srca. Jerži, znaš li da je skoro pola sedam? Koliko? Da. Gospode Bože. Pola sedam. Moramo ili da počnem. Nemojte, nemojte još odlaziti. Spremit ću vam divnu zakusku. Ne, ne moguće, Helen. Pozvani smo na večeru na koju smo zbog vaše gostoljubivosti potpuno zaboravili. Da. Ali morate sutra opet doći. Morate zbog kuće. Ako vi želite da je prodate. Pa ako vi želite zaista da je kupite. Pa želimo. Da bome. Da bome. Onda sutra ovdje u pet. Na čaj. Dobro, u pet. Na čaj, hvala, dogovoreno, upet. Hvala, bilo nam je zaista divno. Proveli smo nezaboravno popodne. Da, okay. Ja, lepo je bilo. Prijatno, doviđenja. Prijatno, hvala, lepo je bilo. Onda sutra, sutra i na čaju, upet na čaj, sutra. Halo, Mary, ovdje Helen. Upravo su otišli. Zamisli, on je Čeh. Čeh iz Praga. Bilo je divno, divno, fantastično. Otkako prodajem kuću, nisam se tako lepo provela. Da, malo sam se i nacvrcala. Doći će sutra opet u pet na čaj. Ne znam, da li već sutra da im kažem da sam se predomislila ili da to ostavim za kasnije.
Kako šta? Pa nisi valjda toliko izlapela. Pa da im kažem kako je to samo igra. I kako ja tako kuću prodajem godinama. Pa kako šta? Pa osjećam da sam kriva. Tako divni ljudi. Tako su šarmantni, simpatični, srećni i lepi. Da. Pa ne znam, ne znam. Da li će me razumeti, a? A možda i neće. Uostalom, zašto bi me razumeli? Nisu oni usamljeni. I deca ih posećuju. Da. A ti? Kako si ti provela popodne? Djevlja! A, nazvala si ih. I kako je bilo? A? Šta sam ti rekla? Ljudi iz biroa za borbu protiv samoubistva mnogo su atraktivniji od tih tvojih dosadnih antialkoholičara. Pogotovo ako čovjek ne pije, ako nije pijanac. Da. Te njihove bajke, kako je život krasan uprko svemu. A, to su prave idiotske stvari. Da, ali kad ti krenu da ti pričaju o nekim događajima, oni su vrlo uzbudljivi. Uzbudljiviji od svakog krimića. Kad sam onomad ležala od teške kostobolje, znaš, pričali su mi celu noć. Kad sam se ujutru probudila, još uvek su mi pričali. Pa nemoj da si dosadna. Kako znam šta su mi pričali kad sam spavala? Pa da. I onda njih ne moraš da ubeđuješ da ćeš se ubiti. Oni ti uvek veruju. Da. Evo kad krenu da pričaju kako je taj vraži život lep. I oni nekako razumeju da je logično da se zbog njega čovjek mora ubiti. Nije. Sjetila sam se jedne slatke male pesmice koju smo pevali. Ej, ovi beli kvjeto. Ovo je starački dom, zar nije? Mi to zovemo hotel za samce, gospođo Johnson. Gospodine Littlewood, za vas danas nema pošte. Za samce u izvesnim godinama, jel da? Jeste, gospođo Johnson. U kojima je ljudima potrebna naročita nega, pažnja, tako? Koliko je moguće, toliko se i pruža. Dobro, a gde se onda nalazi moja majka? Rekla sam vam da je gospođa Nora izašla u šetnju. David, ukoliko smo mi ovde došli? U dva. Dva, gospođice. A nje već nije bilo ovdje. A sada je 7, a nje još uvek nema. Znači, nema je punih 5 sati. Ovo je dom, gospođo Johnson, ovo nije zatvor. Da, ali neki red svakako mora da postoji. Arden, šta je za ime Boga? Sedi ovdje. Da vidim. Ili ne postoji. Ili bi bilo suviše nadati se da postoji. Molim? Mislim red.
Vi valjda ne mislite da se gospođi Nori nešto dogodilo? Naravno da ne mislim. Valjda bi već javili. Svakako imate telefon. Gospođice Meri, molim se. Odnesite večeru u sobu, 107. Ili i to nemate? Molim? Mislim telefon. Gospođa Nora nije izašla sama. A šta hoćete time da kažete, sa kim je moja majka? Sa gospodinom Jermolenkom. David, jel ti čuješ ovo? Šta? Majka je izašla s nekim strancem. Gospodin Jermolenko nije stranac i on živi kod nas u domu. S tim imenom on je svakako stranac. S tim imenom on je ko zna šta sve još. Čitate li vi novine? Kad mogu. A sad ne mogu. Gospodin Jermolenko je vrlo pristojan čovjek. Dobro večer. Izvolite. Oni gotovo svako popodne izlaze zajedno i nikad se ništa nije desilo. Ja sam verovala da je ovo poštena kuća. Nije mrtvačnica ako ste to pomislili, gospođo Johnson. O tome šta je ovo razgovarat će moj muž sutra sa upravnicom. A vi me izvestite kad se moja majka vrati, bit ću u salonu. Susan Arden, idemo. David? Izvinite, je li ovaj kilavi televizor jedini koji imate? Bojim se da jeste, gospodine Johnson. Gospodine Littlewood, za vas danas nema pošte. Htio sam da gledam utakmicu. Pa to je sasvim u redu, gledajte i drugi će je gledati. Mislite sve ove starkilje? Oni vam neće puno smetati, pa oni jedva mogu i da govore. Znamo. Izgleda tako grozno. A vi ugasite svetlo. David! Izvolite. Dobro večer, dobro večer. Žao nam je što smo zakasnili, to se više neće desiti. Oprostite. Evo, odnela sam vam večere u sobu gospodina Jermolenka i vaš ključe. Hvala veliko. Hvala veliko. Još nešto? Da? Tu vam je porodica. Prokletstvo. A gde su? U salonu. Ali valjda svi. Svi. I deca. I deca. Prokletstvo. Najbolje je bilo da odmah odemo u salon. Bože, sad ću mi moram malo da se priberem. A koliko se još dugo ovdje? Od 2 sata. Isuse! Onda idemo u sobu. Da, moramo da se dogovorimo za sutra. Sandy, dajte mi 10 minuta vremena. Važi? Važi. Hvala, Sandy. Zlatni ste, Sandy. Hvala. Stari, najviše mi se sviđa ova soba, velika soba sa terasom. A, da, sjajno. Dobro večer. Jerži, kako ti se sviđa Helen? Divna dama, divna. S njom smo proveli najlepše popodne za posljednjih godinu dana. Da, najlepše od kako kupujemo kuću. Od kako se igramo kupovanje kuće. Oprosti, Nora, ali ja to nikad nisam smatrao za igru. Ali mi nemamo novaca da kupimo.
Ja ti ne prebacujem, ali tvojom krivnjom. Zašto mojom? Zato što nisi htela da igramo i na verzi. Znači ja s novcem nemam živaca. Čak i onda, kada ga ne trošiš, a samo zamišljaš? Ja nisam bila bogata kao ti. Stalo mi je i do novca koga nemam. Treba li to da shvatim da ti, kada bi ga imala, ne bi kupila kuću gospođe Hotel? Ne znam, moram malo da razmislim. Znaš, prilično je skupno. Prilično. A pa i nije. A ti je. Za ono što nudi, nije. Uprkos godinama, dobro je sačuvana. To je tačno. U dobrom je kraju, na lepom mestu. Metro je sasvim blizu. To će na metro, mi smo se za kola već skoro pogodili. Otkazao sam i. Zašto još i, zašto za Boga? Pa baš smo se lijepo zabavljali. Nama ni ranije nije smetalo što nemamo novaca da ih i stvarno kupimo. Pa mislio sam da bi ti, kada bismo ih imali, radije vozila jednog Bentleya nego rovera. To je tačno. Da, zakazao sam sastanak u sredu. Idemo u posjetu fabrike. Provešćemo lepo jedan divan dan u prirodi, a poslije možda ćemo se lepo provozati. Divno. Znaš, da sam se zaželjela prostora i prirode. Da. Ja sam nekada mislio da je stvar u tome nešto imati i nešto moći. A stvar je u tome da misliš na nešto. Da misliš na sutra. Sutra na koje ne misliš ne postoji. Kuda će gospođa Hotorn kad proda kuću? Ne znam. Navikla je da bude okružena ljudima, da uvijek ima nekoga na čaju. Selo nije za takav svijet. Lepo. Pa mi se još nismo pobrinuli za letovanje. Za letovanje na koje nećemo otići. Lako je pripremati se za letovanje na koje možeš da odeš. Stvari u tome da se provedeš pripremajući se za letovanje na koje ne možeš da odeš. Evo ovdje imam prospekte Kanarskih ostrova. Vidjet ćeš, cijene su popravljene. Ma šta nas briga? Da, prednost siromaštva u tome, ništa nije skupo. Jesi li srećan, Jerži? Jesam. A ti? Da. A ne bi smela, zar ne? Ne bismo smeli. Po svemu sudeći, ne bismo. I kada bismo nekom kazali da smo srećni, ne bi nam verovao. Niko nam ne bi verovao. U našim se godinama jednostavno ne može biti srećan, zar ne? Ne smije. Mi ne možemo, ne smije. A mi ipak jesmo. Jesmo. Slobodno. Gospođa Nora, ako odmah ne dođete, vaši kažu da će zvati policiju. Dolazim, Sandy. Kad se vratiš, pokazat ću ti prospekte ostrava Kosa. Vidjet ćeš, nije skupo. A, ne. Ovoga puta želim da se zaista provede. Ovog puta hoću na Kanarska ostrava. Ako se ne pojavi za 5 minuta, morat ćeš da zoveš policiju. Si čuo, David? Zvaćeš policiju? Zvaću u polovremenu.
Mama, ja sam gladna, ti baka. Dobro, molim te, još malo. Hoću kući. Dobro, još malo. Dobro, što si relopšio u ovakvim situacijama. Tomeš, da se vratim? Još nije. Ti ništa. Ipak lopta za porto. David. David, da idemo, ajde. Ajde. Luis, Eduardo, Jorge, Monta je pogodila Fatimija. Ne, nemoj da me ljubiš, pokvarit ćeš mi šminku. Ajme, Boga, mama, pa gde si do sam? Pa imala sam posla u gradu. Pa znam kakvog posla noću u tvojim godinama. Tata, došla je vas. Bravo. Bravo, Davide. Bravo. Pa ja se mi gledam. Oslavila si. Da nemaš gliste? Ana, ne, imam deću. Tako, imaš li čokoladu? Imala sam jednu, ali sam je pojela. Idi kod tata, idi. Bože, mama, nisi valjda pojela deću čokoladu. A zašto deći? Čokolada je bila moja. Da sednemo. Dobro, samo bojim se da baš nema mnogo. A zašto ste vi zapravo došli? A kako zašto? Došli smo tebe da vidimo. Pa, već ste me vidjeli jedan put ove godine. David, da čuješ ovo? Zar niste? Pa da, ali smo i da vidimo kako ti je. Pa sjajno. Kako sjajno? Bože, mama, kako možeš da kažeš da ti je sjajno u staračkom domu? Kome može uzeti da bude sjajno? Molim te, ne nervira se. Meni, eto, može. Ne. Ti kriješ od nas. Ti od nas kriješ. Ti nećeš da nama budeš na smetnji, ali kako ti je, ja to želim. Otkud znaš? Ja sam to čitala u novinu. Slušaj, draga. Lepo je vaša se došla da me posjetite, ali sad stvarno nema vremena. Kako? Pa hoćeš da kažeš da je lepo što smo došli, ali sad možemo da idemo. Ja se zaista radujem, draga. Ali ja sad stvarno nema... Dušo moja. Ne diraj u tašno prljavim rukom. Idi kod oca. To je Arden, tvoj unuk. Znam, jesmo se upoznali. Ali slušaj, ja sad stvarno moram da idem. Kome? Tom strancu koga si upoznala u staračkom domu? Tebe sam upoznala u vlastitom domu, pa mi to ništa nije pomoglo. To je... nevjerovatno. Mislim da je abnormalni, da je neljudski. Ovi ovde bi dali sve da im neko dođe. Ti si tako. Ne, slušaj, srećena sam i ja, ali sad stvarno nemam vremena. Moram te objasniti čime se ne zaslušila tvoje takve ponašanje. Ne budi dete, molite. Pišem ti svakog Božića, ponekad čak i za Uskrs. Pa znam ja, ali meni ne trebaju tvoje Božića pisma, meni treba pažnja. Meni treba majka. Pa zašto, sina, već si odrasla? I mislim da je... Za majku deca nikad ne odrastu. Pa ne lupaj te gluposti. Ne odrastu samo kepeci. Neću više reći da čujemo. David, ja ne možemo dopustiti da pored naša molike kuće ti živiš u staračkom domu kao da nemaš nikoga na svetu. Ali ja imam, draga, imam. Ne, ti ćeš sad s mesta spakovati kofere i poći sa nama u Hastings. Nemate više novaca za poslugu. Bože, mama. Ili si opet u drugom stanju? Trebalo je da se paziš. Zašto ne abortiraš? Čekaj, da li ti hoćeš sa nama da pođeš ili nećeš? Volela bih da mogu, draga, ali ne mogu. Veruj mi, ne mogu, nadam se da me razumeš. Ma zašto? Idem na Kanarska ostrva. Gde? Putujem na Kanarska ostrva. Poslaću vam razglednicu. Poljubi decu mjesto mene i čuvaj se. Dva puta, ali dok je lekar sišao sa sprata, on bi... Nora, nemojte ići tamo. Nora! Thank you.
Halo? Helen? Ovde Nora? Jeste. Jermolenko. Bojim se da sutra ne možemo doći na čaj. Putujemo. Pa dosta daleko. Na Kanarska ostrva. Doviđenja, Helen. Thank you.